Kristijan Golubović žestoko udario po Miljani, pa progovorio o do sada nepoznatim detaljima nakon diskvalifikacije Miljane Kulić, oglasio se Kristijan Golubović i dao opsežan komentar na celokupnu situaciju. Miljana Kulić, diskvalifikovana je iz pete sezone Rijaltija Zadruga nakon što štiklom nasrnula na Lazara Čolića Zolu i nanela mu telesne povrede zbog kojih mu je hitno pružena lekarska pomoć. Kristijan Golubović za naš portal dao je svoje mišljenje o svemu, te otkrio po prvi put neke detalje koje je krio od svih, ali je odlučio da više ne ćuti. Ja sam mislio da ga je nešto malo ogrebala sa nekom štiklom, to su mi javili. Ja znam da je od nje sve moguće. Iz mog ličnog iskustva, od Miljane Kulić se očekuje najgore. Ja sam govorio da je ona uvek nasilna bila i prema Zoli i prema ostalim učesnicama. Nekoliko puta je povređivala ljude, Matoru, Đedovića. Koliko je ona mene provocirala, započeo je Kristijan, pa dodao, ona je ušla kod mene kada sam bio na klozetskoj šolji u apartmanu, ovo nikada nisam rekao, krio sam, evo sad ću da kažem. Ona je ušla, ja sam bio na klozetskoj šolji, rekla mi je pare ili onu stvar, ja sam rekao izađi napolje, sramota je, mene od tebe. I ona je rukama uzela moj izmet, gađala me je u kupatilu, skandal je napravila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.